Došlo je vreme da se opet nađemo licem u lice sa Rudolfom Totom iz Temerina, našim starim znancem, onim poljoprivrednikom koji kad je zemlja u pitanju nikad ne štedi, naprotiv, daje joj sve što joj je potrebno, a ona uvek i po pravilu kod njega rodi. Tako je bilo i ovaj put, uprko svim nedaćama, pre svega leda, koji je svojevremeno jednim delom pogodio i njegove njive. Skidanje proizvodnog ogleda DKC hibrida kukuruza zadovoljilo je ambicije ovog čoveka. I mi smo tu da ovekovečimo slikom i rečju sve ovo, pa da čujemo šta Rudolf Tot kaže o ogledu, ali i problemima koji ove godine prate ratarsku proizvodnju. Pa ja sam zadovoljan, pošto je ovde već bilo dosta leda, naspram toj situaciji dosta su dobri prinosi, evo sad smo počeli, to je tek treći hibrid, malo još vlaga 14.9, ovih dana smo skidali sa manjom vlagom, ali kako idemo ka ranijim sortama, bit će i vlaga dobra, tako da zadovoljan sam. Godina je katastrofa, znači jednostavno džabe prinos, cene su katastrofalne, juče ponovo skidaju cenu, ne znamo ni šta je. Šta će biti donja granica, mada ja sam optimista, kukuruz trebalo bi da poskupi, jer skidamo useve gde nije bilo leda, znači prinosi su ispod očekivanja. Kako je godina, bilo je kiše, padavina, međutim prinosi su lošiji. Pa ako gledam financijski efekat, prošle godine u suši mnogo bolje sam prošao nego sad. Znači ovo, ako ostane ovako, mislim da će grob prineka doći do velikih problema, čak i da ne kažem da je propadanja. Pa nadam se sredinom iduće nedelje će biti kukuruz gotovo, soju smo, ima nešto soje, znači posle leda što je došlo do retrovegetacije, to ćemo sad krenuti, drugi kombajn će krenuti da skida to, par dana će potrajati, ali prinosi su isto loši tamo, tako da, ali čisto skidamo i naše i drugima da bi makar nešto da izvučemo. Setvu pšenice kad će krenuti? Pa setva pšenice svakako nećemo ranije, zadnjih godina, znači definitivno klima se menja i baš zbog toga po preporuci stručnjaka i po mom viđanju, znači planiramo kasnije malo, zato što ima puno tih cikada, a vidimo kako je vreme, znači iduće nedelje najavljuju 28 stepeni ponovno za vikend, znači to je idealno za cikade, tako da nećemo žuriti. A nema ni dovoljno vlage, da kažemo iskreno. Deklarisano seme ili tavanuša? Samo deklarisano, sve naručeno, tako da, znači, ja nikad ne sem sa tavana. U društvu Rudolfa Tota našli su se i predstavnici kompanije Bayer. Razumljivo, kad se u vidu ima činjenica da je Rudolf Tot rekorder nad rekorderima, čovek koji ovaj posao radi i stručno, i odgovorno, i profesionalno. A sa nama je i predstavnik Bayera, Marko Mušikić. Generalna situacija na terenu Južne Bačke koju pokrivam ja i moj kolega Dejan Obradović je šarena. Ove godine svi znamo da smo imali leda u nekim regionima koji je tako zahvatio maltene od početka Južne Bačke do kraja. Jedan teren koji je bio od 8 do 10 km širine pa preko cele Južne Bačke. Tako da u nekim regionima kao što su Savino selo, Kucura, Bačko Dobro polje, Zmajevo, Sirig, pa i ovde nažalost kod Temerina, prošao je taj oblak da je napravio 100% štetu. Mi se trenutno nalazimo na lokalitetu kod Čarde u Temerinu, koja je jako blizu tog epicentra, gde se vidi da je kukuruz pretrpio značajna oštećenja u smislu da je ostao rano bez lista. Pa i pored toga vidite jako lepe rezultate postižemo, jer je sačuvao, dekalp hibridi su sačuvali klip, iako je manjak lista neophodan za njegovu vegetaciju, u tom momentu izostao. Zadovoljstvo u proizvodnji kukuruza, to je baš zanimljivo pitanje. Naravno, proizvođači su zadovoljni kad ostvare veliki prinos bez obzira na cenu. Ipak je lepše kad neko skida 10-12 tona nego kad skida 3-4 tone kao što je u nekim regionima gde je malo veća suša. Mogu reći da je Južna Bačka podeljena na dva dela uz Dunav gde je bilo više padavina, prinosi su fenomenalni. Skidali smo juče neke oglede sa 13-14 tona okolina Bačkog Petrovca. Nažalost, Bečej, Vrbas, Srbobran, tu su ogledi na nivou 7-8, možda 9 tona po hektaru. A evo vidimo, ovde Temerin je neka sredina, gde imamo prinose od 9 do 11 za sada. Vidjet ćemo ovi naši udarni hibridi malo kasnije, da li će dati malo veći prinos. U ovom ogledu imamo 10 dekalbovih hibrida, najnovije genetike. Neki su prvi put na tržištu,
kao što su hibridi 54.04, 47.12, 57.09, ali zato se i nalaze u ogledima da bi ispitali njihovu mogućnost na našem terenu za u buduće. Čuli smo šta kaže Marko Mušikić o postignutim rezultatima na ogledima, novitetima kada su dekalb hibridi kukuruza, ali i generalno o ovogodišnjim prinosima. Za sam kraj ove priče ostavili smo poruku Rudolfa Tota koja će biti značajna celom poljoprivrednom srpskom korpusu. Pa poručio bih da bude nekog udruženja, da malo da budemo jači. Jer ovo što je raskol među seljacima, poljoprivrednicima, veliki je problem. Dižu ljudi zakup nepotrebno. Ja nisam protiv da platimo i dobre cene zakupa, međutim, situacija je stvarno alarmantna. S ovim cenama bilo kakav prinos ne može da nam donese boljitak i pozitivne rezultate, tako da moramo biti složniji, jer ovako nećemo dobro proći. Dobro je kad rodi, a imajući u vidu godinu koja nije baš bila i naklonjena ratarima, ali rodi kada se primeni puna agrotehnika i to je definitivno tako. Drugačije ne može biti, jer kad radite zemlju i bavite se poljoprivredom, radite kao što to radi Rudolf Tot iz Temerina, onda vas neće boleti glava. A kad su dekalb hibridi u pitanju, onda slika govori više od 1000 reči, jer ovi hibridi su ti koji retko kad izneverujem.